Zdravo svima, ja sam Duli, dobrodošli u klip i danas ćemo da radimo poređenje procesora FX8300 protiv A6-3670K procesora. Inače, oba procesora su AMD-ova, tako da možemo da krenemo. Znači, sad ću ja da vam ispričam koje sam rezultate dobio na testu, tako da uporadit ćemo na kraju i vidjet ćemo koji je procesor bolji, mada ono, ko se i malo razume što se tiče performansi jednog i performansi drugog procesora, znači da je FX8300 bolji i upravuje, ali želeo sam zapravo da uporedim koja je razlika u renderu između jednog i drugog procesora. Inače, renderovao sam klipove u Premiere-u i u Vegasu i renderovao sam u HD-u 30 fps 60 i u Full HD-u 30 i 60 fps, tako da eto, sada znači. Što se tiče Vegasa, FX8300 je klip u HD-u 30 fps izrenderovao za 2 minuta, ne, u, da, u HD-u 30 fps izrenderovao klip u real time-u, što je stvarno super. Što se tiče, sad ću da vam kažem, pošto nisam uspio da snimim za ovaj drugi procesor, znači što se tiče 3670K procesora, on je izrendao taj klip za 4 minuta i 23 sekunde. E sada, nije mi bila ubačena GTX 750 grafička, tako da, verovatno je zbog toga, mada posle ide jedan dosta zanimljiv deo što se tiče ovog procesora, tako da, to je to što se tiče HD 30 frame-a, idemo dalje. Što se tiče klipa u HD-u 60 fps-a, FX8300 je izrenderovao za 2 minuta i 4 sekunde, što je stvarno super, dok je AMD A6-3670K izrenderovao za 3 minuta i 50 sekundi. E sada se vi sigurno pitate, Dule, kako to moguće kada je HD 30 fps izrenderovao za 4 minuta i 23 sekunde? E pa moguće je zato što se tada zapravo uključila grafička kartica koja je integrisana u procesoru i ona je radila, verovali ili ne, 100%, dok je procesor radio 50 i 60%. Znači, ja ono kada sam gledao, ja rekao ono, WTF brate, šta je ovo, znači brže se izrenderovao klip, evo znači ovdje sam isto zapisao, ne znam da li vidite, znači brže se izrenderovao klip u HD-u 60 fps-a nego u HD-u 30 fps-a. Ja gledam, ja sam dva puta ponovio ovaj test da vidim da nije ono neki bug sa programom ili ono, bug u slučajno brojke. Znači ono, ne, nije uopšte bug, znači stvarno izrenda brže klip u HD u 60 fps nego u HD u 30, zato što se uključuje grafička i radi 100% kada je u 60 fps-a u HD-u kada se renda klip, a u 30 fps-a kada se renda u HD-u neće se uključiti grafička, integrisana. Tako da, ne znam kako je to zapravo moguće, ali kod mene na testu je bilo moguće. Idemo dalje, što se tiče Full HD klipa u 30 fps-a, FX8300 u Vegasu izrendao za minuti 53 sekunde, koliko mi se čini, što je stvarno premoćno, ali stvarno premoćno, znači Full HD 30 fps-a za 2 minuta skoro, tako da to je po meni super rezultat, tako da to je to što se tiče tog procesora. A što se tiče ovog drugog procesora A6-3670K, on je izrendao za 6 minuta i 2 sekunde, što je ono i prihvatljivo, mislim ono Full HD rezolucija za tako slab procesor i ono za integrisanu grafiku je stvarno super rezultat. A, idemo dalje, znači što se tiče Full HD klipa u 60 fps-a u programu Vegas, znači FX8300 je u tom programu izrenderao za nekih 3 minuta i 47 sekundi, što je stvarno, ali stvarno super, dok je ovaj drugi procesor A6-3670K u Vegasu izrendao takav isti klip za 6 minuta i 50 sekundi, znači tada je procesor bio opterećen od 50 do 60% i grafička je radila 100%, tako da po meni ovo stvarno, ali stvarno super rezultat, s obzirom da nisam ubacio GTX 750 grafičku, tako da eto, tako da to je to što se tiče Vegasa, idemo sada na Premiere. Što se tiče Premiera, idemo prvo na FX8300 za koliko je izrendao klip u HD-u 30 fps, znači izrendao je za nekih 35 sekundi, što je stvarno super, dok je ovaj drugi, znači 3670K procesor izrendao za 2 minuta i 23 sekunde. Znači to je ogromna, ali ogromna razlika, tako da eto, ne sedi nemo. Što se tiče ovog FX8300, znači koliko je izrendao klip u HD u 60 fps, znači izrendao je FX8300 za 55-56 sekundi otprilike, tako da to je po meni stvarno, ali stvarno super, dok je ovaj drugi procesor izrendao, sada ću vam kažem, za, pazite sad, 4 minuta i 35-6 sekundi, tako da, ogromna je razlika, znači, što se tiče render u Premiere između ta dva procesora, ali dobro, mada nisam ubacio GTX 750 grafičku, tako da imajte to na umu, ali zapravo hteo sam tako da poredim, tako da eto, e sad idemo na klip
1080p 30 fps, znači FX8 1300 u premijeru je izrendo za nekih minut i 10 sekundi, što je stvarno super, dok je ovaj drugi procesor izrendo za 2 minuta i 2-3 sekunde, tako nešto otprilike. E sada sigurno se pitate, Dule, kako je ovdje bilo 4,5 minuta, malo jače 4,5 minuta za HD 60 frame, a za Full HD 30 frame je bilo oko 2 minuta, znači iskreno ne znam ni ja, zato što za HD 30 fps ovaj 3670K je izrendo za 2 minuta i 20 sekundi, međutim ovdje oko 2 minuta, znači još manje kada se rendo klip, znači manje se rendo klip Full HD u 30 fps nego HD u 30 fps. Znači ne znam koja je tu fora iskreno, ali lično sam se uverio da je zapravo tako, tako da eto. E sad, što se tiče FX8300 i što se tiče rendanja klipa u Full HD u 60 fps, FX8300 izrenderovao za nekih minuti 45 minuti 50 sekundi otprilike, što je stvarno super, dok je ovaj drugi procesor izrendao to za nekih 3 minuti 24 sekunde. Sada ne znam iskreno u čemu je tu fora, ali nisam gledao koliko je integrisana grafička bila opterećena, tako da postoji velika vjerovatnoća da je tada grafička više radila i da je više bila opterećena, isto ono kao što je slučaj bio u Vegasu, da se klip u HD u 60 fps izrenda brže nego u HD u 30 fps, znači postoji mogućnost da je tada integrisana grafička kartica mnogo više bila opterećena nego kada je rendala HD 30 i 60 fps u premijeru sa ovim 3670K procesorom. Znači postoji mogućnost, pošto jednostavno nemoguće da se klip ono u HD u 30 fps-a sporije renda nego u Full HD u 30 fps-a. Znači jednostavno je nemoguće, znači mora da postoji neki dobar razlog. Nisam pratio iskreno da li je grafička bila opterećena u premijeru, ali 100% je znači to, šta drugo može da bude. Znači jednostavno niti sam overclockao procesor, niti bilo šta, tako da eto, znači sigurno je grafička radila, tako da eto. Tako da to bi bilo to glavno što se tiče tog testa. Ja se nadam da sam sve rekao što sam hteo, da, jesam. Znači, inače što se tiče rendanja pomoću ovog procesora 3670K u Vegasu, nisam iskreno stigao da snimim, odnosno zaboravio sam da snimim zapravo u Vegasu, ali ipak napisao sam ovdje pa sam sve rekao, rezultate, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Znači, ako imate neku solidnu Nvidia ili AMD grafičku karticu i ako imate jedno 8 GB RAM i neki solidan ono procesor, mislim ono neki quad core, znači slobodno pređite na Premiere, zato što Premiere je stvarno, ali stvarno super program i ono, verujem da se nećete pokajati, tako da to bi bilo to. Ako želite još ovakvih testova, vidjet ćemo za igrice da pravimo, da poredimo jedan i drugi procesor, što da ne, ja bih ono voleo da pravim takve klipove, jednostavno obožavam da pravim takve klipove, tako da to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.